Da li je Filip Sar donio i odluku da sam sebe diskvalifikuje iz reality programa Zadruga, to ono o čemu mnogi komentarišu. Filip Sar je aktuelni učesnik reality programa Zadruga i nekada oko njega vodile su se glavne teme sa Dalilom i Dejanom. Međutim, u ovoj sezoni reality programa nekako Filip Sar je pao u sjenu Zvezdana Slavnića, a ono što je Zvezdan uradio, o tome se jako mnogo polemiše. Ali, ovoga puta Filip Sar kaže da će pobjeći iz reality programa Zadruga. Izaći ću sa voditeljem kroz kapiju. Kad se otvori kapija, ja ću izaći i nikome ne može zadržati, govorio je Filip Car. A onda je i nastavio da priča. Ne mogu prisilno da me drže ovde, ako je moja želja da napustim reality, imam to pravo, govorio je on. Ostajao sam ovde kada mi najgore bilo, sada kada mi je dobro, kada mi je okej, idem, govorio je on. Međutim, mnogi su počeli da komentarišu kako Filip Car sve ovo priča zbog toga što više nije u prvom planu i što se priča ne vodi oko njega, već oko glavnih aktera. Glavni akteri su ona, Zvezdan, Maja i Anđela. Da li će Filip Car napustiti zadrugu, vrijeme će pokazati.